I pozdrav drugari, Miha Jugi ovde, danas ću vam pričati o pet omiljenih dekova i pet dekova koje baš i nisu moji omiljeni dekovi. Pre toga želim samo da vam pokažem ovu sliku i da vam pokažem koliki je rast kanala između jula, znači prvo levo je jul, a desno je avgust mesec. Hvala vam na svoj podršci koji ste mi pružili. Nadam se da će biti još bolje ovog meseca. Također želim da vam kažem da vrlo brzo dolazimo do 500 suba. Evo imamo 480 sad kad ovaj snimak snimam trenutno. Verovatno će dosta brzo doći do 500. Želim samo da vam kažem da specijal koji ja spremam želim da bude ono baš dobar specijal i da bude iznenađenje. Ja očekujem da to neće moći pre jedno 20-ak dana od sad. Tako da možda dođemo čak i do 600, ali eto tako je kako je, sve u svemu želim da to bude dobar specijal, ne želim da bude ništa na silu, malo ćete sačekati, ali verujte mi, bit će odlično. No hajde mi da krenemo sada sa videom. Ovo nije neka lista da kažem sad top 5 najviše volim, top 5 najviše mrzim, više ću onako ići redom jedan po jedan, znači nijedan dek ne mrzim više od drugog, niti jedan dek volim više od drugog. Volim. Prva stvar, Burning Abyss. Da, to je jedan od dekova koji igram godinama. Trenutno ga ne igram, čak i nemam dek više. Nekad sam imao dek kada su Graf i Sir bili na 3. I dek je bio full power. Čak i Tour Guide bio na 3. Volim ovaj dek, ali mislim da od kad su linkovi izašli da dek ipak nije toliko dobar. Ali ako Cherubini izađe u TCG, ja možda uzmem ponovo i igram Burning Abyss-e, sad zavisi da li će karta Burning Abyss linka biti YCS promo ili nešto preskupo, ili će biti jako dostupna, ja se nadam da bude jako dostupna, ako bude jako dostupna možda igram Burning Abyss-e ponovo. Mrzim, Paleozoic Frogs, ne volim ovaj deck. Niti čiste frogs, niti paleozoic frogs. Paleozoic frogs su samo frogs još gori. Mrzim kartu Totally Awesome. Iskreno prezirem je. Još kad ubacite paleozoics. Sve u svemu pozovete Totally Awesome i bacite 3 neotkrivene. Sa srećom ti igraj brate, ja ću pozvati žabu u standby fazi. Ima materijal da ti negiram bilo šta, da ti to uzmem i setujem na moj teren. Imam par neotkrivenih tipa Imperial Order i tako nešto. Dek ne igra spell karte uopšte. Znači ono, kad vidim ovaj dek, plače mi se iskreno. Omiljeni, Sky Striker i sve verzije i engine Sky Strikera. Volim Sky Strikere zato što nisu toliko broken. Više su kao engine i mislim da su fair. Sada ako isplešujete u neke jače engine, postanu problem. Ali mislim da je deck jako zanimljiv, naročito pure verzija. Ja volim te control deckove mnogo više nego neke druge stvari. Tako da mislim da je Sky Striker logičan izbor. I to je deck koji ono imam, lično ga imam, tako da mogu i da kažem da je dobar. Deck koji mrzim, Yang Xing. Yang Xing's Metal Foes, kombinacija Yang Xing's Metal Foes-a ili Metal Foes, bilo šta. Od toga prezirem. Prezirem ih. Zato što ceo smrdivi Yang Xing je jedan graf. Graf vam je Burning Abyss koji kad ode na groblje možete pozvati Burning Abyss u dojci špila. E pa Yang Xing skoro svaki kad ode na groblje pozove drugog. Ja napadnem 5 puta, on pozove 5 puta. Kajem šta je bre ovo brate. Kad god vidim Yang Xing i Metafose, bežim odatle, a i ono, deck je spojen, ima, postoji verzija Yang Xing Metal Foes ili neki Zephranui, neke gluposti, Oracle of Zephra, kombinuju se Yang Xing Pendulum i neki, ja to kad vidim, meni se plače odmah, jednostavno prezirem neke dekove, ne volim im play, bez obzira da li su oni meta ili nisu, ne volim ih i tako. Sljedeći deck koji volim, ABC, ABC je deck koji je stvarno dek koji može dosta dugo da se igra. Ne verujem da će ban lista ikada ga dira. Dosta je dobar, ima puno snage. Može da se splashuje u engine i da bude još jači, da dobije consistency.
na primer Sky Striker Engine, ja eto igram Sky Striker ABC Brilliant Deck, tako da sam spojio maltene moja dva omiljena deka u jedan i baš mi je drago, volim da eksperimentišem, volim da imam zabavu u igri jer najbitnije je da imate zabavu dok igrate. Dek koji mrzim, Anti-Meta Stun. Rekao sam da volim control dekove, ali ovo je već neki drugi nivo retardiranih dekova. Znači šta ovaj dek igra? Ovaj dek igra Inspector Bordera, Fossil Dainu, Banishera i Thunder King Raioha. 9 do 10 monstera igra maksimum. Sve ostalo su Card of Demise, Duality i Floodgates, trap karte tipa Anti-Spell, Imperial Order itd. itd. Mislim da su ovo stvarno jedni kancer dekovi koji ljudi ne bi trebalo da igrate, trebalo bi da igrate neki Yu-Gi-Oh, a ne da igrate tu glupost. Dek koji volim, True Draco. True Draco je jedan dosta zanimljiv dek. Možda je ljudima bio kontraverzan i mrzeli su ga dok je Masterpiece bio na 3, ali eto, Masterpiece je banovan, tako da dek je i dalje fair, može mnogo prednosti da napravi. Control dek je, i on igra neke Floodgates, ali to nije na nivou Anti-Meta Stana, da je to totalno providno, da vi bacite jedno čudovište i neotkrivene karte koje brane to čudovište i to je to, vi sedite na tom jednom čudovištu. Dek koji mrzim, Gouki. Gouki je dek koji prezirem baš zbog činjenice da, eto, nišće ga se pojavio, Trickstar Sky Striker je bio dominantan polovina formata i odjednom se Gouki pojavio kao najbolji dek. Ko je kriv za to što je Gouki najbolji dek? Da li je to Firewall Dragon, MX Saber Invoker, Izod, Phoenix Blade, Nightmare Goblin? Postoji mnogo krivaca, Gouki Suprex, Gouki Rematch. Sve u svemu, koja god karta ode s terena na linkovanje, dodat će drugu Gouki kartu i mislim da kad spojite Nightmare, te engine i te gluposti, da Gouki imaju preveliki consistency, preveliku snagu, moć Firewall Dragona, moć Phoenix Blade-a iz ovde, a i jednostavno je to dek koji kad igrate prvi protiv njega možete da odete da se okupate i on neće završiti potez. Dek koji volim, Invoker Mac Knight. Mac Knight Invoker je jedan zanimljiv dek, Invoker kao engine takođe, još nemam taj engine, ali planiram da uskoro nabavim i da splashujem taj engine u ABC, u Sky Strikeru, nešto već vidjet ćemo. A mislim da je jako zanimljiv engine i da je fair engine, da nije broken, a da nije i loš, naravno, donekle tako reći fair. Mac Knightsi su isto takođe dosta zanimljivi, nisu broken, kao Gouki, na primer, mogu da naprave dobar teren, ali nisu broken. I zadnji deck koji mrzim, tako reći peti ili ukupno kad spojimo sve deseti, je PP ili Performage and Pause. Deck zbog kojeg sam odustao od Yu-Gi-Oh-a 2016. godine. Ovaj deck je samo pokazao šta su pendulumi kao mehanika, da su pendulumi najgori. Sad postoje ljudi koji ih možda vole, ja ih prezirem i većina ljudi ih prezire zato što su retardirani. Mislim da Pepe kao deck je retardirani, da mi je drago da su ga tako brzo uklonili. Ali mi je isto takođe drago da nisam igrao jedno dve godine Yu-Gi-Oh, da sam izbjegao iz Spira, iz Zodiac formate, jer su to takođe bili Tier 0 formati ili Tier 0 formati. Tier 0 formati nisu dobri za Yu-Gi-Oh. Yu-Gi-Oh treba da ima najbolji dek. Svaki format donekle ima najbolji dek. Kada spojite procente pobjeda i poraza, vi ćete naći koji je dek najbolji u svakom formatu. Ali drugo je imati dek koji ima, lupam, 40% pobjeda, a drugi dek ima 30% pobjeda, a treći dek ima 15%. A drugo imati dek koji je 90% pobjeda i ostavi 10% ga koristi kao engine. To je bio Zodiac, Spiral je isto bio Tier 0, verovatno 90%+, Pepe isto, Pepe i Spiravi su dobili emergency ban list. Mislim da ovakvi dekovi zaslužuju to. Yu-Gi-Oh ne treba da ima tier 0 formate i mislim da tier 0 formati nisu zdravi za ovu igru.
Ništa drugari, to mi je to od ovog klipa, nadam se su uživali, očekivao sam da mnogo više budem rage u glasu dok pričam o nekim ovim dekovima koje ne volim, ali eto, umoran sam, tako da nisam imao snage da izbacim rage na neke ove dekove, ali tako je kako je. Nadam se da ste uživali u klipu, recite mi u komentarima koje vi dekove volite, koje dekove ne volite i mi se vidimo u sledećem klipu. Pozdrav!